Poštovani građani Srbije, prolaze dani od užasne tragedije u Novom Sadu, a pristojni ljudi i dalje sebi ne mogu da dođu od bola i patnje. Još jedan put izražavam saučešće porodicama stradalih u jezivoj tragediji na železničkoj stanici u Novom Sadu. Zato su neki drugi organizovali proteste, demonstracije, ne komemorativne skupove, ne žal zbog stradalih ljudi, već su organizovali histerične, užasne fizičke napade na svoje neistomišljenike, na sve druge kojim se nisu pridruživali u njihovoj koloni, ali i na prostorije onih koji misle drugačije. I to im nije bilo dovoljno. Napali su svim sredstvima gradsku kuću, jednu od starina važnih za celokupan srpski narod. Ne samo farbama, dimnim bombama, već i kamenicama, razbijali, nogama udarali, napadali policajce, pokazivali bes. Imate pravo u našoj zemlji da se ponašate kao neljudi. Dozvoljeno je. Imate pravo da budete neljudi, ali nemate pravo da ugrožavate sve druge koje od vas misle drugačije. Za našu srpsku trobojku ginule su generacije i čuvale večeras su našu srpsku trobojku gazili u Novom Sadu. I ono što je moja poruka njima jeste da policija je večeras veoma uzdržana. Nadležni državni organi su večeras uzdržani. Ne samo zbog njih, već i zbog pijeteta koji pokazujemo prema žrtvama užasne tragedije. Ali nemojte da narode i građani Srbije i jednog trenutka pomislite da je nasilje dozvoljeno. Svi koji su u ovom učestvovali bit će kažnjeni, bit će odgovorni i bit će gonjeni od strane države Srbije. I nikada više ne sme da se dogodi da nešto što podsjeća na nacističke napade, na političke neistomišljenike od pre 90 godina i da se događa u našoj zemlji. Tako nešto nećemo dozvoliti. Odbranit ćemo srpsku državu, odbranit ćemo i sačuvat ćemo srpsku trobojku i pobedit će pristojne Srbije.